Biće ludo i nezaboravno. Takmičarka reality programa Jovana Tomić Matura nekoliko dana nije bilo u eliti usled zdravstvenih problema. Takmičarka je bila hospitalizovana i sklonjena od ostalih takmičara, a u Belu kući vratila se tek juče, svima prenela koja osoba koja će im se uskoro pridružiti u reality. U pitanju je pevač Mikica Bojanić.